nama jako značajan dan, Svetski dan turizma, i zaista svake godine u ovom periodu znači imamo određene segmente koji su vezani za samo dešavanje i ove godine znači pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine turizma Republike Srbije i ove godine imamo negde oko 80 kulturno-istorijskih atrakcija koje će biti otvorene 27. i 28. Ulaz će biti besplatan. Naravno, tu se nalaze, da kažem, određeni par kulturno-istorijskih atrakcija koje su jako interesantne na našem području. Da kažem kratko, negde oko 6 arheoloških lokaliteta. Tu su naravno tvrđave, muzeji i par zooloških vrtova, kao jedan, da kažem, segmenat u kojem i mi učestvujemo kao Republika Srbija.